Svojevremeno sam negde videla pokušaj ožiljavanja ruže u krompiru. Reznica ruže u krompiru, međutim kako to nije bilo propraćeno empirijski, nije izveden eksperiment do kraja, mislila sam da od toga nema ništa. A onda sad, dosta godina kasnije, sam vadila krompir koji je zaostao u novembru, 2 reda su mi ostala neiskopana i sasvim slučajno sam naišla na odžake krompira kroz koje je prošla pirevina trava koja izgleda ovako. I to nije prvi put da sam videla ove žile koje prolaze kroz krompir. Ranije dok ga sama nisam sadila, dešavalo se da kada kupim krompir i rasečem ga, pojave se ovako žile i pitala sam se šta je to. Mislila sam da je u pitanju neka bolest. Međutim, evo, sad konačno je ta dilema, enigma razrešena. U pitanju je najobičnija trava koja je svoj put pronašla upravo kroz krompir. Naravno, krompir nije bio neophodan da bi se korenov sistem ove trave razvio. Međutim, kako se našao na putu korenu, ona je lepo nastavila da raste i kroz njega. I to me upravo podsjetilo na taj davno zaboravljeni eksperiment, odnosno pokušaj ožiljavanja neke biljke reznicama u krompiru. I to je ono što ću ja sada uraditi. Baš taj krompir koji sam izvadila u novembru i odvojila par. Ovako nisam ih ni oprala, znači još uvek su od blata iz zemlje izvađeni. I sada ću u njih da ubacim reznice ruže, pa šta Bog da. Vidjet ćemo da li će to poslužiti kao dobro sredstvo za ožiljavanje, a pretpostavljam da je ideja u tome da krompir čuva vlagu tim reznicama ruže. Kada se bira deo za ožiljavanje, onda je važno da on ima ovako račvasto mesto i to ću iskoristiti i ja. Sad uzet ću ovu malo dužu pa ću onda tu grančicu iseći na 2 ili 3. Ovo mi više ne treba, a ovo su te reznice koje sam isekla od ruže i sa koje treba da skinem sve listove, da skratim ove ovde delove. A šta ti radiš tu? I da ovaj deo koji će ići u krompir isečem pod uglom. Po mogućstvu od 45 stepeni. Skinut ću i ove boce. I to isto uraditi i sa ovom grančicom. Pa sad. Od ovog ću napraviti 2. Jedna i druga. Da ne bih oštetila samu biljku, ovaj deo koji treba da se ožili, ja ću ovako na ovaj način da bušnem malo krompirić, da napravim prostor za sadnje. I baš kao što ovde krompir pušta vodu, pretpostavljam da je u tome caka ako ovaj eksperiment uspe, a to je da krompir lepo sačuva vlagu kao neka vrsta hidrirane saksijice za reznicu ruže. I tako ću uraditi sa svakim. I još jedan. Osim ruže, pretpostavljam da bi na ovaj način, ako to uopšte uspe, moglo da se ožili bilo šta od biljaka. Evo ih. Ono što planiram da uradim je da ovako cele ove krtole zajedno sa ružicama posadim u zemlju i odozgo ću da stavim samo teglu kao neku vrstu staklenika, pa ćemo da vidimo šta će od ovog eksperimenta da ispadne, da li će da se ubrza proces ožiljavanja ili na kraju neće biti ništa. S obzirom da ništa ne košta, rešila sam da probam i drugi metod, a to je da skinem, kao kad se ljušte mladi krompirići, da skinem ovu kožicu sa donjeg dela ruže.
i opet da je stavim u krompir, s tim što ću probušiti ceo krompir, a onda ružu provući, tako da ovaj donji deo viri iz krompira. Znači ovaj deo koji sam ogulila, ovako, tako ću da zasadim u zemlju. Probat ću i sa ovako rezanim krompirom, onako do pola da stavim. One prve reznice sam stavljala u ceo krompir, a ovu ću sad da stavim u polovinu, pa ću da vidim da li će imati neke razlike ili neće. Ova ružica u krompiriću zaista deluje kao da je u nekoj neobičnoj saksici, odnosno u nekom čamcu kako deca crtaju. A ovo je kao neki jarbol u tom čamcu. Osim ruže, zašto ne probati i neke druge biljke, recimo orlove nokte koji bi mi baš dobro došli uz novu pergolu koju pravimo. I evo, i one su završile u krompiru, s tim što jedna ima ovaj račasti deo kao kod ruže, a druga je potpuno prava grančica. Donji par ovih izdanaka sam skinula i to ubacila u krompir. Na jednom sam provukla skroz biljku, znači da prođe ispod, a drugi je negde do polovine. Pa ću da vidim da li postoji razlika ili ako će da se primi, ono će da se primi svejedno. Onda mi je palo na pamet zašto se zaustaviti na krompiru, zbog čega ne bih mogla da iskoristim, na primjer, i čičoku koju sam izvukla za jelo, s tim što postoji značajna razlika. Krompir ili batat, recimo, u koje zabodem biljku, će se tokom zime raspasti jer ne trpe hladno vreme. Za razliku od njih, čičoka je vrsta koja jako dobro podnosi i zimske uslove. Uglavnom, znači, kada zabodem u čičoku, mogu da očekujem da ću na proleće da dobijem ne samo sadnicu biljke koju sam ubola u ovaj koren, već će i čičoka nastaviti da raste. Tako da dobijemo otprilike 2 u 1. I čičoku i biljku koju želimo da oželimo. Krompirić ću ovako da ubacim u zemlju. Blago, ne duboko. I odozgo ću da stavim teglu. I tako ću da uradim sa svakom biljčicom. Ovako izgleda deo reznica lonicere ubačena u krompir i sad to samo blago utisnem u zemlju i ostavim, pa ćemo da vidimo na proleće. Pored ove reznice ubacit ću još jednu direktnu u zemlju, pa da vidim ima li ikakve razlike i da li će se neka od ove dve primiti ili još bolje obe. Najprije je plan bio da ispratim razvojni put ovih reznica do sadnica, ako je moguće, odnosno da celu priču zaokružim na proleće, kada će se definitivno znati da li je eksperiment uspeo ili ne. Međutim, kako su neobično topli uslovi i u decembru, prosto biljke su zbunjene jer vreme simulira proleće, što se vidi i po ovim šparglama koje bukvalno ne žele da uđu u fazu hibernacije i još uvek se zelene. A kako sam, evo, provirila voajerski ovde ispod tegle i vidim da su se zacrveneli pupovi, što znači da grančice kreću da oživljavaju. To će reći da je u ovoj prvoj fazi eksperiment više nego dobar, odnosno da je uspeo jer su biljke žive. Moguće da bi one bile takve iste i bez ovog krompira, ali kako stvari stoje, ništa ne gubimo, možemo samo da dobijemo, pa sam pomislila možda bi neko želeo da i sam proba ovo, evo i sad u decembru. Iseče koju reznicu omiljene ruže, ubode u zdrav krompir i posadi pod ovakav improvizovani staklenik od tegle. Što se tiče konačnog izveštaja da li je ovo moguće ili ne, o tome na proleće, a za sada u ovoj prvoj fazi štikliramo eksperiment kao uspeo.